grčka mitologija. Hrabrost je sila koja nas tera da nastavimo, čak i kad sve izgleda izgubljeno. To je volja da se ide do kraja snova, uprkos opasnosti koja nas vreba. Kadmos je sanjao da bude veliki kralj, ali pre toga je trebalo da nađe sestru. Evropa, gde si? Vrati se! Treba se suočiti i sa brojnim izazovima. Kadmos i Evropa. Priča o Kadmosu i njegovoj sestri Evropi počinje u starom kraljevstvu Fenikija. Kralj Agenor je tu vladao sa svojom ženom, kraljicom Telefasom. Imali su jednu kćer, Evropu, i tri sina, Feniksa, Kiliksa i Kadmosa. Teško je ostati u sedlu, Kadmose. Treba da vežbaš. To tele nije ništa u poređenju sa bikovima koje ćeš sutra sresti na igrama. Mislim da je dovoljno za danas. Nećeš sutra na igre, ne dolazi u obzir. Ali zašto, oče? Nisi spreman, sine. Jedan princ kraljevske krvi ne sme da pokaže slabost pred narodom Fenikije. Kadmose, jednog dana će tvoja starija braća biti na čelu moćnog kraljevstva. Kako mogu da ti ga poverim ako nemaš hrabrost kralja? Princezo Evropa, šta radiš tako obučena? Krenula sam samo na igre, majko. Kad si poslednji put sama išla na igre, kraljevskim stražarima je trebalo 5 dana da te nađu. Želela sam da otkrijem život izvan zida. Dosta. Treba da znaš da avanture nisu za princeze. One imaju jedan zadatak, da nauče da služe narodu sa dostojanstvom. Kadmose, ostaćeš ovde sa sestrom i računam na tebe da joj izbaciš te glupe ideje. Ali, majko... Ajde, Kadmose, kad ne možeš da ukrotiš bikove, uspećeš da ukrotiš našu sestru. Ne slušajte, Sileđi, oni nisu kao mi, nemaju snovi i ne poznaju ukus avanture. Pusti, Evropa, dođi. Ja sam ti ispričala moj san? Ne, koji? Sanjala sam da jašem magičnog belog bika i otišla sam daleko van granica kraljevstva. Gledala sam divne predele i sretala čudne i neverovatne ljude. Vidi, beli bik kao u mom snu. To je sigurno predznak. Izgleda da taj bik pripada samom Zevsu. Treba da idemo na igre. Moram da jašem tog bika. To mi je sudbina. Nikako. Ne idemo nigde, Evropa. Ah, stani, Kadmose. I ti imaš snove, dobro znam. Želiš da postaneš veliki kralj, da se boriš sa čudovištima i da mudro vladaš ljudima. Ali to nećeš postići ako ostaneš u dvoru. Nikad neću postati veliki kralj kao moja braća. Snovi. U pravu si, Evropo. To su samo snovi i ništa više. A šta ti znaš o tome ako ne pokušaš da ih ostvariš? Izvan ovih zidina je jedan drugi svet. Evropo, šta radiš? Ja imam nameru da ga otkrijem. Evropo, zabranili su nam. Stavi ovo, niko te neće prepoznati. Dođi, Kadmose. Otkrićeš svoje kraljevstvo. Evropo, vrati se. Evropo, da se vratimo pre nego što nas uhvate. Ovuda! Sto
ka onom ko uspe da uzjaše belog bika, najopasniju životinju kraljevstva Fenikije. Ja sam Feniks, princ kraljevstva Fenikija. I ja ću jahati tu životinju. I ja ću je jahati. I dresirat ću je da bude kao psić. Ništa ne prija mojim očima kao pogled na vulgarne smrtnike koji pokušavaju da se mere s Božjim stvorenjima. Ajde, ajde, gospodo, koji se od vas osjeća sposobnim da jaše belog bika i da dobije 100 zlatnika? A, to mi se dopada, ovaj mladni ratnik će ukrotiti belog bika i sve vas postideti, gospodo. Čekaj, Evropo, nemoj, ubićeš se. To mi je sudbina, Kadmose. Moram da ga uzjašem. Sećaš me se? Jahala sam te u snu. Ko je taj mladić koji odoleva belom biku? Nazvaću te Avantura! Znači, njen san je bio predznak. Ma šta čeka taj ludi bik da se otarasi tog mladog uobraženka? A hoće da jaše bika bogova. Ponudit ću mu šetnju koju neće zaboraviti. Evropa, moja kćer! To je devojka! Napred, Avanturo! Idemo da otkrijemo svet! Ej, vrati se! Taj bik pripada Zevsu! Fenikse, i ti, uhvatite tog bika i vratite sestru! Kadmose, sve je ovo tvoja greška! Ne zaustavljaj se! Ne zaustavljaj se! Odvedi me na kraj svijeta, Avanturo! Ne, Evropo! Vrati se! Šta kažeš, znači radi se o magičnom biku koga su bogovi stvorili. Da, veličanstvo, beli bik pripada Zevsu, zbog toga niko nije mogao da ga uzjaše. Sve je to tvoja greška, Kadmose. Trebalo je da čuvaš našu sestru. Moramo da je nađemo dok je ne stigne gnev bogova. Fenikse, ti ideš na jug, a ti, Kilikse, na sever i ne vraćaj se dok je ne nađeš. Ali oče, neće ti je tako vratiti. Zevsov bik joj odneo na drugu stranu Mediterana. To je apsurdno. Čuti! Već si dosta uradio. Vrati se u dvor, zabranjujem ti da izlaziš. Ne mogu da ostanem ovde. Moram nešto da uradim. Boginjo Atino, ako me čuješ, molim te, zaštiti moju sestru i pomozi joj da se vrati kući. Bogovi pomažu onima koji prvo sami sebi pomažu.
Atino, što da radim? Zevsov bik je odnao moju sestru preko mora. Nikad je neću stići, nemam snagu mog oca ili braće. Ne rađaju se svi naoružani hrabroši. Hrabrost je vrlina koju nađemo u sebi kad sudbina to odredi. Sjeti se toga i uspećeš, Kadmose. Neka ti dobri vetrovi pomognu da nađeš Evropu. Evropa je uspela da pređe Mediteran na Zevsovom magičnom biku. Nosio ju je ka dalekim zemljama. A za to vreme Kadmos je nastavio da traži sestru. Beli bik. Evropa je postala devojka na magičnom biku i njena priča se širila po celom starom svetu. Ona, devojka koja jaše Zevsovog bika. Da, da, ona je dolazi. Šta je to? Opet ona smrtnica. Znači, preživela je. Uspela je da pređe more i opire se mojoj volji. Krajnje je vreme da naučim tu drznicu šta sve mogu bogovi. Aj, ne, Avanturo, vrati se. Jeste li vidjeli devojku na velikom belom biku? Da, da. Prošla je juče ovuda. Izgledaš umorno, možeš da ostaneš sa nama da se odmoriš. Ne mogu dok je ne nađem. Kuda je otišla? Krenula je ka velikoj pustinji. Vrlo opasno mesto. Nemoj da ideš. Niko sam ne može da pređe veliku pustinju. Jesi li ti, Kadmos? Da, a ko si ti? Imamo vesti od tvoje sestre. Videli smo jednog velikog belog bika kako trči pustinjom kao vetar, ali bez jahača. Evropa, moram da je nađem. Nema potrebe, ona je sad daleko. Ali tvoja potraga nije uzalud. Tvoja budućnost je s nama. Kako? Slušaj, Kadmos. Legenda kaže da će veliki vođa doći s druge strane mora, da nas vodi i da nam pomogne da pobedimo strašno čudovište koje nas je oteralo sa naše zemlje. Mi nismo ratnici, lutamo pustinom u potrazi za onim koji će nas vratiti kući. Ja nisam taj, nisam vođa i ne umem da se borim sa čudovištima. Moram da nađem sestru. Tragovi nestaju. Evropo, gde si? Ne mogu. Odustajem. Ustani, Kadmose, ako ostaneš da ležiš, umrećeš. Sve je izgubljeno. Nema nade. Očaj za slepi srce kao pesak. Oči, Kadmose. Imaj snage da vidiš šta te čeka. O, Evropo. Da li je to varka? Ne, Kadmose, požuri dok to i ne postane. Evropo! Kadmose, ti si? Kadmose! Ne, Evropo!
brzo bežite! Oprosti mi, Evropo, oprosti. Žao mi je, ali me bogovi nisu napravili dovoljno hrabrim da te spasim. Ne krivi bogove što su te takvim napravili, Kadmose. Mnogo si hrabriji nego što misliš. Prešao si more sa svim opasnostima i krenuo u veliku pustinju da pronađeš sestru. Ali iako je živa, nikad neću pobediti to čudovište. Nemam oružje, nisam ratnik, imam samo ovo pleme nomada koje se boji kao i ja. Jedan čovjek može da povuče ostale, ako pokaže volju da hrabrošću prebrodi opasnosti. A ti, Atina, koja si boginja ratnika, zašto mi ne daš hrabrost i oružje da pobedim to čudovište, da ga pobedim? Sve što ti treba je u tebi ako uspeš da ga nađeš, Kadmose. Pogledaj u sebe i uzmi sudbinu u ruke. Atina, čekaj. Čekaj, vrati se. Ne mogu sam da pobedim čudovište. Ako želite da nađete svoju zemlju, treba da se borite sa mnom. Zaboravite svoj strah i zajedno ćemo pobediti. Neka te bogovi prate, Kadmose. Ovamo čudovište jedno. Kadmose, znala sam da ćeš doći. Šta ćemo sada, junače moj? Beži, Evropo, brzo! Ne hoću da se borim sa tobom. Dođi, trči, treba da ga namamimo u jezero, za mnom! Bacajte kamenje! Čudovište je mrtvo, uspeli smo! Dao si nam hrabrost da se borimo, Kadmose. Dokazao si da si veliki vođa kog smo čekali. Ostani s nama, pomozi nam da izgradimo grad čiji ćeš biti kralj. Bravo, brate, znala sam da ćeš jednog dana biti kralj i da ćeš izgraditi carstvo. Kadmos je sad bio veliki kralj i poštovani vođa. Uz pomoć nomada stvorio je kraljevstvo Tebu. Što se Evrope tiče, nastavila je da istražuje svet i otkrila novi kontinent koji su
u njenu čast nazvali Evropa.